за чудо да е из Тишлерских и па Товаршицених рок лах таке ствари слог прхаје, а не? Слог за Тишлерски, Мизарски. Сега зачетки се били кара разнолико тежавни. Же код идеја, Жлинкрофи, мислам да лапа ночи среќа да се ми о тем сањава. На наших концах велја да со наше бабице имели всяка свој рецепт. Најболј значилен на дел е бил из сухега меса, некатире со делале тут из говедине, туди крумпирјеве. Но ми смо па ланско лето, ко се ја зачела та корона, ту имели мал велик часа и смо зачели набирати чемаш. Мама па туле у Менини планини така лепа локација да со рез цела побочија зелена од чемажа. И мал се учасих боимо медведов, кер чемажу прави тут медведи чесн. Ко грема набирати, сва вечкрат зло гласна. Yes. Че кдо таке упраша, не? Ради речемо да е прецеј срца дани га нутер додатно, не? Јас рада делам с руками. Примеш, завиеш, наприш петелинчке, так ми промо. Кер че не пристанемо на систему великих производјавцев, им се бо нашему изделку рекло «Окварен сушен равиоли». Тупа згубимо все потем. За тисто, кар смо се мучили. Ко грева у Лидл мало спремљава, ко гре продаја наших тистих зелених па румених шкатлиц, так да. Ко припелем у Лјубљану, па рече, онко ми их спремја, не? Па хвала Бога да се прашу, се само по укиле ше их мама, а не? Маш тен добро обчутака, не? Маш. Ja, kljub temu, da jih že delamo peto leto, jih še vedno radi jemo. Predvsem sin pa Klara, babi naređe enkrat, a ne, žlinkrafe. Ja, to pa si že Мож па жена, па целе дневе скупај, че не гри у право ствар за лево се лак питка скрегаш па степеш, па не каш делано. Так прави жена тут. Смири коњи, дечко. А так, не гри к словенско. Мало те оставлям ја. Ми мамо од силна основи че маже развид 10 изделеко ки вем да допиле вода чрез 2 лети, 3, 4, 5 лет. Тоа е тежне, ја. Тежне е шех мал болеше, а не?